Ukrašavanje vazni, flaša, šolja, pepeljara i sitnih delova odeće. Ovoga posla uhvatili su se korisnici usluge smeštaja odraslih lica uz pomoć stručnjaka za ovu oblast, a pomažu im oni koji su im pružili dom u okviru projekta Staropazovačkog centra za socijalni rad. Danas smo ovde da se družimo i da pokažemo da možemo da se družimo i da napravimo lepe radove i da... Jesi naučila nešto? Jeste. Šta? Pa, svi mi pomažu, ali sam naučila. Nakon radionica pravljenja nakita, pravilne ishrane i brige o zdravlju, na red je došlo isticanje veština kada je tehnika dekupaža u pitanju. Korisnici su često osobe sa smetnjama u razvoju, pa ih strpljivo obučava Marija Hlebje, dugogodišnja volonterka u brojnim humanitarnim akcijama. To im pravi radost, ne samo da sede i da gledaju šta se radi, nego da oni učestvuju u tom radu, a to nam je svrha. Kakva je reakcija njihova? Pa evo, Katarina će da kaže, kakva je reakcija tvoja? Imaš, jel se raduješ kad treba jeste, da... Jeste, radujem se. Cilj radionice je da oni koji su pronašli hraniteljski dom preko Centra za socijalni rad ovladaju novim veštinama i sa onima koji su im pružili utočište kvalitetno provedu vreme. Zajedno sa korisnicima i pružaocima uživamo u druženju. A za pružaoce i korisnike opet mislim da je dragoceno druženje koje ovde imamo. Svaki petak, sada se petkom održavaju ovi sastanci, svi korisnici iščekuju sa radošću. Iako je Zorica Andrić iz Vojke zakonita starateljka svom bratu, pridružila se projektu i radionicama jer blagotvorno deluju na njegov društveni život i raspoloženje. Odlučila sam zato što je ovo jako lepo druženje i zbog samog brata da bi se mogao družiti sa drugim korisnicima. Kako je iskustvo do sada? Super, ovde je baš opušteno, ono, varijanta, tako da i njemu je lepo. Možete to da vidite i sami, baš jedva čeka ta druženja. Namera Centra za socijalni rad je da napravi izložbu svih radova. Nažalost, javnost će zbog aktuelne epidemiološke situacije biti uskraćena da je u većem broju pogleda. Zato je svaki eksponat snimljen, te će svi imati priliku da vide dela u koja je pre svega utkano puno ljubavi i dobre volje.